prvi put sam ovde, ali prolazio sam kroz ovaj put za Aranđelovac. Ovo je stvarno lepo mesto i želim da čestitam vlasnicima ovog divnog objekta i da im poželim sreću i da imaju interes i da imaju što više gosti. Što se mene tiče i mojih kolega, ja izražavam njihovo mišljenje da će oni ponoviti da dolaze ovde i da će doći sa svojim gostima, jer je to lepo mesto. Ovo je stvarno divno, divan ambijent i ovde se vidi prava Srbija. I prema tome, hvala gospodinu Kariću što je nama omogućio ovoj poseti i što je nama pružio gostoprimstvo, pravo srpsko gostoprimstvo. Zaista, hvala lepo u ime mojih kolega ambasadora koji su tu danas ovde prisutni.